jelo, pa s obzirom da smo, to jest da sam veliki uživač vina, smatram da je omiljeno jelo ono koje, da kažem, isprati dobra čaša vina i naravno da svako jelo ima svoje, da kažemo, favorit što se tiče odabira belog i crvenog vina, tako da, eto, da kažemo, ima mnogo stvari koje se meni sviđaju, ali s obzirom da uživanje nije samo u hrani, već i u piću, tako da, eto, mogu da kažem sa sigurnošću da jedno dobro vino, dobra čaša vina je praktično zagarantovan recept za savršen obrok. Pa, najgori protivnik je onaj koji me najbolje poznaje. I to je sigurno supruga, Sanja, ali isto tako u istom trenutku i najbolji, da kažemo, suparnik. Tako da gledamo da se što više puta nađemo preko mreže, da bismo taj neki svoj, da kažemo, sportski motiv i onaj inat uspeli da makar na neki način ispunimo, bez obzira što ona više ne trenira na odbojku, da se takmičimo što je više moguće, jer nema boljeg načina da kažemo, potrošimo to neki višak energije nego što je sport, tako da, eto, koristimo svaku priliku kada imamo slobodno vreme da odemo na Adu i da igramo malo beach volley. Pa trudim se, iskreno, s obzirom da živim u Italiji, jednostavno, hteli ne hteli, to je deo vas i jednostavno se nameće i ta moda i, da kažemo, stil oblačenja, svega, tako da jednostavno pratim koliko god mogu. Da li će biti slikar, će biti šofer ili će biti sportista, naučnik, to je zaista, potrudit ćemo se da stvorimo uslove da to bude samo njegov izbor i niči više. Promenilo me sigurno, ne mogu kažem da ove, da kažemo, ove priče koje kruže da menjaju, da kažemo, život iz korena, apsolutno meni konkretno nije promenilo, ali baš ništa sem tog nekog divnog osjećaja očinstva. Znači, sve ostalo i obaveze moje i, da kažemo, neki bioritam i dnevni ritam u toku dana ostao isti, sem što, da kažemo, umjesto da se budimo u dvoje, trenutno se budimo u troje i to je to. Thank you.